To uništava tradicionalne vrednosti. I pojavljuju se neke nove vrednosti izvitoperne. Danas vam je, znači, za omladnu veća vrednost jedan Kristijan, notorni kriminalac, nego neki profesor univerziteta koji je mnogo postigao u nauci. Poremećena su merila vrednosti, je li tako? Poremećena su merila vrednosti, ali to je prouzrokovano ekonomskom krizom. Ne možete vi na silu čuvati merila vrednosti, a ne rešiti ekonomsku krizu. No.